Marko Miljković je pao u drugi plan. Luna Đogani odgovarala je na škakljiva pitanja drveta mudrosti u rajskom vrtu, a onda priznala ono što je najviše boli. Moram za kraj da ti postavim jedno neizbežno pitanje. Bila si u zadruzi sa Slobom, zatim si bila sa Markom. Sada kada si se vratila, na koga te zadruga više podsjeća? Jel moram da budem iskrena? Generalno, ja sam već pričala napolju da je priča sa Slobom nešto što me najviše dotuklo. To je nešto bilo ludački, bolesno i nenormalno i trajalo je jako dugo. Sad kad sam u rajskom vrtu, mogu da kažem da me sve podsjeća na Slobu, priznala je Luna. Marko Miljković je definitivno pao u drugi plan. Verujemo da će ovu informaciju da obraduje Jelenu Pešić. Da li će zaista biti tako ili ne? Da li će se Luna i Marko pomiriti? Da li će Marko ploviti u vezu sa Jelenom Pešić? Ili šta će se već tu dešavati? Vreme će pokazati, stoga ostaje da strpljivo čekamo i da vidimo.